Dakle, jedan koji tvoji dela čudesa ispunjava sve u svemu. Blagosloven Jahve Bog Izraeljev koji jedan čini čudesa. Psalam 72:18. I različite su sile, ali je jedan Bog koji čini sve u svemu. To je taj stih 1. Korinćanima 12:6 koji je u skladu sa celim starim zavetom. I ne samo taj jedan stih, postoji mnogo više stihova u Novom zavetu, koje ćemo naravno sada pročitati. Jer Otac Sina ljubi i svemu pokazuje što sam čini i pokazat će mu veća dela od ovih da se čudite. Jovan 5:20. Jahve Bože, ti si počeo pokazivati sluzi svom veličinu, svoju krepku ruku svoju, jer koji je Bog na nebu ili na zemlji koji bi tvorio dela kakva su tvoja i u koga bi bila sila kakva je tvoja? 5. Mojsijeva 3:24. Kako je mnogo dela tvojih, Jahve, sve si premudro stvorio, puna je zemlja blaga tvoga. Eto, dakle, tu vidimo da je Bog apsolutno jedan koji čini i tvori ta čudesa. I ovde možemo da primetimo da sva čudesa koje je učinio Isus Hrist, naš Gospod, su bila u stvari čudesa od Boga. Znači, Bog je delovao kroz Isusa Hrista da bi Isus Hrist činio ta sva čudesa. I sam Isus Hrist je govorio u više navrata u Novom Zavetu, imamo napisano, on je sam rekao za sebe: ljudi, ja ne činim ništa sam od sebe, nego Bog koji me posla, on tvori dela koja ja činim. Eto, i ne bih želao da dužim mnogo ovu temu, da bi prešli na petu, poslednju temu, koja se zove Bog i jagnje. Tako da ćemo ovu četvrtu i petu temu u neku ruku spojiti, da budu, da se drže zajedno, da bi peta tema bila što razumljivija i da bi ljudi koji slušaju sve ovo mogli lakše da prihvate tu petu temu. Dakle, peta tema, Bog i jagnje. Prelazimo na tu temu i završavamo ovaj serijal audio propovedanja i koji se naziva Biblijski mozaik u hrišćanskom labirintu.